jutro, devojke. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam spavala kao... Šta je bilo? Šta? Kaže da je Lady nestala. Nije u svojoj sobi. Sigurno je opet mesečarila. Moramo da je nađemo. Jeste li čule to? Lav! To je lav! Možda je pojeo Lady. To nije lav. To je Lady. Ona je tamo. Probudi se, Lady! Šta vi radite tamo dole? Ne. Šta ti radiš tamo gore? O ne, spustite me! Ne mogu sada da se igram, zauzeta sam. Znam, protresite drvo. Ja nisam jabuka. Postići ćemo ga. Kako? Pregrišćemo ga. Rekla sam ne sad. Ona ne može da siđe. Ne brini, Doti, ja imam jednu ideju. Vidjela sam ovo u cirkusu, skače, Lady. Da, i ja sam. Odlično je. Moraš da skočiš kroz obruč i da sletiš ovde. Skači! Ne, da li ste poludele? Ja sam mala. Ne mogu to da uradim. Morat ću zauvek da živim ovde. Vi ste stvarno najbolji. Naravno, to si pokušavala da mi kažeš. Izvini što te nisam slušala. Juhu! Naša strava! Cry babies, magic tears. To je sve drugarstva, avanture čarobne. Cry babies. Fancy na točkovima. Sviđa mi se tvoj auto, Lala. Želim ja takav za rođendan. Tako je cool. Wow, pogledajte to. To je poklon. Baš je velik. Da vidimo. Ja sam ga prvo videla. Zato je moj. Ja ću da ga otvorim. Da niko ništa nije pipnuo. Ja ću to da uradim. Fancy. To je moj novi auto. Wow. To je najnoviji model. Wow, Kako je baš je cool. Sa super gumenim točkovima. I aerodinamičnim nalepnicama na stranama. Potpuno je isti kao moj auto. Da li je mnogo brz? Nego šta? Najbrži je. Ne, moj je brži. To je trkački auto. Može sve da uradi. Mogu samo da zamislim. Od 0 do 100. Trkački okreti. Podizanje na zadnje točkove. Može da leti. Gde li je volan? Ti sediš na opačke. O, tako je. Odmaknite se. Krećemo. Moj auto bar radi. Nije mi jasno. Rezervoar je pun suza. Lala, nije lepo što joj se rugaš. Istina, moramo da joj pomognemo. Fancy, crveno je dugme. Moraš da ga pritisneš. Super! Žao mi je, Fancy.
Jednostavno, ja bih voljela da imam novi auto. Dobro, možeš da voziš moj auto, a ja ću da vozim tvoj. Pustit ćeš mi da vozim? Naravno, mi smo drugarice i delimo stvari. Upadaj. Cry Babies Magic Tears. To je svet drugarstva, avanture čarobne. Cry Babies. Dobar koncert. Sada počnite. Tako su slatki. Zar nisu divni? Tako deluju odraslo dok sede tamo. Pokret, devojke! Dobro, krećemo. Nemojte da pravite buku dok Nala svira. I nemojte ništa da slomite. Pazi! Ne brinite, ja ću to da popravim. Žao mi je. Zbog nas neće biti koncerta. Bimsi, ipak ćemo imati koncert danas. Da li to znači da nam opraštate? Šta je sa tobom, Nala? Da li nam ti opraštaš? Naravno, to su samo orgulje. Vi ste mi mnogo važnije. Moje prave prijateljice. Magic!